Od početka godine zagađenost vazduha u Valjevu konstantna je iznad dozvoljene. Biohemičarka Aleksandra Đonlaga iz Zavoda za javno zdravlje kaže da se merenja vrše svakodnevno u centru grada, naselju Peti Puk i naselju Novo Valjevo. Imali smo jako visoke koncentracije čađi, one ekstremne u januaru mesecu, krajem januara meseca, po 6 puta povišene u odnosu na granične vrednosti i to na sva 3 merna mesta. Trenutne koncentracije obrađene su do 3. februara. Pokazuju da smo imali jedan dan sa prekoračenjem granične vrednosti emisije, kad je reč o koncentraciji čađi i to na mernom mestu centar grada, te ulica Vlade Danilovića. Granična vrednost emisije za čađ je 50 mikrograma po metru kubnom vazduha, a izmerena je vrednost od 84 mikrograma. Na ostalim mernim mestima nije bilo značajnih koncentracija, tako da ovo lepše vreme, bar u ovim središnjem delu dana, daje nam nešto čistiji vazduh ovih dana. Današnje koncentracije ne pokazuju neke značajnije vrednosti. Povećano aerozagađenje i prisustvo čađi u vazduhu zdravstvene probleme stvara prvenstveno hroničnim bolesnicima, zatim astmatičarima i deci koji bi u ranim, jutarnjim i večernjim časovima u ovim slučajevima trebalo da ostanu u kući.